Pozdrav svima, ja sam ZZOBR, gledajte novu epizodu na Krokreku. Davno nisam snimao epizode, tako da niste znali, ako ne pratite klipove nego samo live-ove, onda ne znate šta se ovdje dešava. Tako da ću ukratko da vam ispričam šta ima novo na mojoj bazi. Kao što vidite, na ovom zidu se nalaze neke glave, imamo mobove, imamo playere, tako da da. I kao što vidite, ovdje ovaj je Voker, što znači da sam radio raid. Znači, borio sam se u raidu da bi dobijao jeftine cene za mending kod villagera, pošto sam ja jedini na serveru koji prodaje mending. Ja sam kao odgovoran građanin, vidite, ovo imam stanje, ovdje gledaj, ovo sad bam, ko je sve kupio mending od 31.3. do od 18 časova. Znači, trenutno stanje mojih dijamanata, ovo su sve moji dijamanti, 2837. Odakle meni toki dijamanti? Jedna knjiga je do sad koštala 20, ali sam skoro snizio na 17. Nisam to ja odlučio, to je odlučio server, tako da ja sam samo poštovao odluke. I ovaj, gle, imam ovdje opet 2 steka dijamanata, blokova, plus ovdje imam tajnu sobu. I nemojte nikom da kažete za ovu tajnu sobu, ali ispod mog ostrva se nalazi drvo. What? Ovdje je neko došao i stavio mi tonu drveta. Wow, mnogo loot prank, wow. Da, ovdje sam teo da napravim tajnu sobu u kojoj sam teo da kao držim svoje dijamante. Međutim, u streamu u kojem sam pravio ovu sobu, svi praktično igrači su bili tu, tako da su svi vidjeli gdje se nalazi moja soba. I svi to znaju, nadam se da neće to da iskorišćavaju. Ali da, ovdje ima, mislim, 2 ili 3 steka blokova dijamanata. Ima puno baš. Tako da ono, puno. Tako da da, ja sam najbogatiji na serveru. Kao što vidite, ovdje imam malog čovečuljka, malog mene kako hoda sa zvonca. Zvonce. Lupite zvonce, ljudi, subscribeite se na moj kanal i lupite zvonce. Nemojte propustiti ovaj kontent. Ja sam Zobra i skoro svaki dan je klip u 12:15. Ove kućice, to je moje selo. Ja izdajem moje kućice, ovdje je Amy, ovdje ja mislim da je Vatreni. Ovo je kupio Gagi, tamo je Kifla. I ovu tamo kuću je kupio Dino Cokt. E, a ovo je moja kuća, pošto je tu farma, pa ne mogu baš tu da izdajem, jel da? I svako ko kupuje kuću ovdje, to jest ko iznajemljuje, to je blok. Dajmo da nedeljno, tako da eto, još jedan priliv novca, što se kaže. 28 stanova u Bugarskoj. Ovdje je moja mapa, verovatno je dugo niste vidjeli, ali sad izgleda ovako. I sad ja mogu da se hvalim do sutra, da kao, ja sam najbogatiji, bla bla bla. Ja sam došao danas da svim igračima čije baze nađem, poklonim svoje dajmonde. Ne sve, naravno, mora i nešto meni da ostane, ali želim da budem dobar čovjek, kao Mr. Beast. Tako da danas ćemo da napravimo puno čestova, idemo, probat ćemo da rađemo sve baze na serveru i da ostavimo neke dijamante i zahvalnicu, eto, ili ne mora čak ni zahvalnicu, samo eto, čisto kao mali znak pažnje. Izvinjam se što dano nije bilo epizode na Krokreku, ali ako ova epizoda bude prošla jako dobro sa lajkovima, onda ćemo snimamo to češće, tako da ako biste želili da gledate više Krokrek epizoda, onda ostavite like na ovoj epizodi. Ja mislim, prva i najbliža osoba meni jeste Amy, tako da prvo idemo do nje. Njen portal je ovdje i idemo da joj ostavimo prvi diamond blok. Amy pravi ludilo, znači ona ima ovdje jako veliku bazu. I ne bi sve da vam spoilujem sad, ne znam šta bi smio da pokažem, šta ne. Ali ovo je ogromno. Tako da ostavit ćemo ovdje negdje jedno diamond blokče. I ovako ću ja da idem od jednog do drugog, znači evo recimo ovdje je Amina baza, stavit ću diamond blok i stavit ću ovako samo z, ne znam, stvari ovako, ovdje napišem hvala, hvala ti, z. Sad kad bi ostavio samo Amy, vi biste napisali u komentarima, ho, simp, ali ne, idemo i kod muških, nemoj da se, idemo kod svih. Sljedeći na redu ima portal ovdje, ne znam ko je ovo, ali je ovo nov portal, to je Ivan Bela OG, znači to je njegov portal. Ne znam tačno što je on izgradio, tako da ćemo sad da vidimo svi. Dobrodošao u klub, okej. Ajmo da ostavimo ovdje jedan diamond blok i znak hvala ti Z. Svi znaju ko je Z, odnosi se na ostrvo Zr, ali ja sam Zobra, da. Svima ćemo da delimo diamond blok. Pre svega tako pomažemo drugim igračima da steknu malo više dijamanata, pošto ja imam stvarno puno. A druga stvar, da im se odužim, možda je nekom baš ovih 9 dijamanata bilo potrebno. Sada mislim da idemo kod Zeni, ona je nova, ono da kažemo, ušla je skoro na server, tako da uglavnom stavit ćemo ovdje ovaj diamond blok. Do duše, njoj je rođendan sutra, to je danas kad vi gledate ovaj klip, tako da mogu bi da joj napišem neku drugu poruku. Evo ovdje, ovdje, pošto je rođendan, dao sam joj još 3 bloka dijamanata. Veliki sam simp, slobodno sad pišite u komentarima Zobra simp. Uglavnom, da, pošto je rođendan, ostavio sam joj ovo. Nadam se da nije sad na serveru, nije, tako da je to dobro. I eto, 4 bloka i 2, 6 bloka sam već podelio, 6 blokova. Sad idemo kod Flirsa. Njemu ćemo da stavimo ovamo s leve strane. Hvala ti. Iako ja mislim da on ni jednu knjigu nikad nije kupio od mene. Ali eto, zahvaljujem se svima na serveru, tako da eto. Idemo sad u žuti portal. U žuti portal, idemo prvo kod Pinga.
Znači, on njegov je vaza tu, malo čudan portal, ali više mi se sviđaju ovaki portali nego ovi preko cijelog, jer ovi preko cijelog smetaju. Jer nikad ne znaš da li ima nešto iza njih ili nema, pa se onda zakucaš u zid. Evo, pingu ostavljamo poruku, hvala ti, sa znakom Z. Idemo do sljedećih ljudi, mislim da su ovdje dva čoveka. Tako je, domaćini ovdje su Jande i Semko, tako da ću da im ostavim dva bloka. Jedan ovdje, pa koji ko uzme. Ajde, ovako ćemo ovako. Za S, hvala ti od Z. Za J, hvala ti od Z. Svi znaju ko je Z. Jedin ime koje počinje malim slovom, tako da sam napisao malo Z, tako da svi znaju ko je Z. Uglavnom, ostavio sam im dva bloka, podelio sam ukupno 10 do sada. Lida Hawks je sljedeći, on ima jako čudan portal, ono, what the fuck, sve u staklo ovdje, jako je čudno. Uglavnom, Lida Hawks izvoli svoj diamond blok. Hvala ti, Z. Izvoli, idemo dalje. Kad već delim ovo, mogu bi malo više pažnje da obratim na neke baze. E, ovdje je end portal, ovdje ne idemo, mislim. A ovamo je Dare, 179. Idemo do Dareta, 179. I ko ovdje pravi ovolike planine? Gledaj ovo koliko je. Wow, okej, uglavnom ostavljam ovdje diamond blok, 11. po redu. Hvala ti od Z. Ne znam gdje Grga živi, tako da možda on neće dobiti diamond blok. Ali hej, šta da se radi. Idemo dalje, letimo kroz ovaj nether kao da je overworld, brate. Vidi kako fino. Ogromni su ovi tuneli, tako da mi se ovo jako sviđa. Ko živi ovdje, to ne znam, piše ovdje možda. Naranđasto ovo, zaboravio sam imena. A ovdje je Jox. Gdje si Jox? Vidi ga, vidi kako izgleda devojčica. A on muško u stvari. Zezar tu ljude, on kao devojčica, a muško. Uglavnom, ostavit ćemo i njemu diamond blok, 12. po redu, napišemo hvala ti i Z. Iako je on tu pa će ovo da vidi, ali... Evo, nadam se da je prihvatio poruku, možda će nešto da napiše, evo, napisuje ti si moj. U, ovdje ima tunel isto, ali ne piše do koga je, tako da ne bi da idem tamo. Idemo do onih dokle znam gdje ima stvari, gdje ima ljudi, ne stvari, vt. I prvo, preko što uđemo u crveni tunel koji je najveći, idemo kod Karla. Dosta ima i kod njega nešto, evo, napisao ovdje bok, evo i tebi bok jedan, stavit ćemo ti diamond blok ovdje, hvala ti Z. Pa zapravo on je tu zapravo, tako da će onda vidi ovo. Okej, idemo brzo, bežimo. Ovo je najduži tunel, idemo prvo do vatrenog, ićemo s leve strane, znači pratit ćemo leve zidove, tako da obiđemo sve. Idemo prvo do vatrenog, on ima najgej portal, ostavit ćemo samo diamond blok i znak hvala ti. Idemo dalje, ovo je 14. blok koji sam dao danas. Ovdje ne znam ko je, welcome, samo piše welcome, a ne znam čiji je ovo, ali izgleda jako dobro, ovo je Amar izgleda. Okej, da, ovo je 100% Amar, čini mi se da je on, da sam bio već ovdje i da sam vidio ovo, ali da, on je ovo, brate, vidi kako moćno izgleda, ovo mi se mnogo sviđa. Uglavnom, i njemu ćemo da ostavimo diamond blok, evo recimo ovdje, idemo dalje. Ovdje živi Betsko, mislim da je on novi igrač, ali hej, okej, još bolje, novim igračima treba podrška i trebaju pokloni. Da, ovdje vidite da nema praktično ništa još uvek, mi ćemo da samo da ostavim diamond blok. Bežim. Papa Betsko, nadam se da sam dobro rekao ime, možda i nisam. Okej, ovdje je guest, to ne bi valjalo da se tu dešava da ga ima. Dobio sam glavu od gesta. Nice. Sada su ubačene glave na server. Kako dobro. Ovdje žive Gagi i Rampa, tako da idemo svako od njih da ostavimo i dva diamond bloka. A i malo im je nerede ovdje, ono, malo počistite ovo, šta je ovo, bre. Tako da stavit ćemo jedan blok ovdje, jedan ovdje. Z. Možda je malo dosadno i repetitivno ovo što ja vama ponavljam sve vreme i radim ovo. Ali hej, e ovdje ne znam ko živi, nema ni znaka. Hvala ti, Z. Idemo dalje. Horseman ovdje živi. Njemu ne bi trebalo da dam, pošto sam mu već dao 100 dijamanata samo da mi je napravio delo. Znači, dao sam mu toliko puno. Wow, vidi kolika mapa. Wow, ovo izgleda moćno. Biću dobar danas, tako da evo i tebi jedan diamond blok. Uglavnom, Horseman je GG, ovo izgleda jako cool. Ajmo da vidimo zapravo dozgo, ako može. Da, da, ovdje mu je tako neko selo. Što je jako cool, ovo kao goblin selo. Nije goblin, ali kako se zove, brate? Iz Lord of the Rings-a. A kad smo već tu, ajmo da odemo i kod Takena. Hvala ti, Z. Do sada sam podelio čak 21 diamond blok. Tako da ono, wow, ludilo. Idemo dalje. Evo, Betsko se zahvalio. Ko mi je ostavio poklon, kogoda je thanks. Ovde znak, ali ovo vas znam da sam video i mnogo mi se sviđa. I već sada možemo da imamo reakcije ljude. Reakcije ljudi koji su vidjeli poklon. Neko dobiva diamonda, neko drva. Interesting. Evo kaže Semko, dobio sam i ja to. Nemaju ljudi pojma od koga je. Ili nisu očekivali da ja delim diamonda, očekivali su da budem jako zao i da ne kažem nikome hvala ti i da napišem Z. Također ne znam ni čija je ova baza, ali... Ali nije loša, zapravo... A ovdje je Grga. E, Grga je dobio poklon, nice. Wow, ovo izgleda jako preveliko.
Sljedeći na redu je Fazon, tako da kod njega ćemo da ostavimo isto diamond blok, hvala ti. I ovo je upravo 24. dijamantni blok koji sam ostavio. Ne, zapravo ovo je 25. 25. blok. Evo, Semko se zahvalio. Haha, kaže hvala za vrlo živ bio, nice. Opet ovdje ne znam ko živi. A tamo nisam ostavio diamond blok. Ili jesam. Da vidite vi to, ovdje je portal, ovdje ja nikako nisam prošao. Ova baza izgleda baš brutalno. Ali moram da napravim crafting table, da napravim još znakova. Evo, još jedan znak je postavljen. Sad ne znam zašto me ovaj portal nikako nije povezao, nikako nisam prošao kroz ovaj portal, ali ova baza izgleda gospodski, brate, sve sivo i crveni krovi, izgleda brutalno, a vidi ovdje sam bio. Ovo u svakom slučaju izgleda ogromno i fenomenalno, zna se procedura, minus z. Sad njemu nemam da stavim belu boju, ali ne veze, vidi se i crna dovoljno, tako da idemo dalje. Zapravo žile je tu, idemo i do žileta. Ali red je da i njemu ostavimo poklon, samo kad bi ja znao da mu ostavim, aj ostavit ćemo mu ovdje. Evo, ostavio sam mu hvala ti z. I dalje moja jedna od umiljenijih baza ovdje na Krokreku jeste ova. Tako da eto ljudi, malo čudna epizoda, ali ovim smo podelili 30 dijamanata, to jest 30 dijamantskih blokova na serveru. Ali sada kad sam podelio sve ove dijamante, moram da promenim stanje. Tako da moram da oduzmem od ovoga 270 dijamanata, što znači 7 minus 3 minus 7, to mu dođe 4, pa onda mu 6. Tako da trenutno stanje mi je 2567 dijamanata. U suštini propadam. Ne, ne propadam ovaj, ali teo sam malo da se odužim Krokreklijama. Tako da, hvala što ste gledali ovu epizodu. Ako želite još Krokreka, lajkujte ovu epizodu da znam da želite još. Mi se idemo u nekoj od narednih, a do tada, subscribe.